sve prisutne i otvaram drugu sednicu Skupštine opštine Bečej, koja je sazvana za današnji dan. Molim tehničkog sekretara da izvrši prozivku. Dr. Vuk Radojević, Nemanja Karapanđić, Žaklina Radić-Krstić, Dušan Milovanov, Svetlana Vuletić, Dani Mandić, Aleksandar Rajić, Atila Horvat, dr. Bijana Jovanović, Zoran Grbić, Zoran Popov, Saša Marić, Šandor Nađ, Željka Vujčić, Vukica Erdeljan, Hegedüš Endre, Slobodan Mićanović, Nada Milovanov, Firic Peter, Sanela Skakić, Dušan Živanović, Miomir Pelengić, Kišigor, Molnar Viktor, György Decsovemese, dr. Konc Gyula, Nákics Szekrény Anetta, Alexander Endre, Kis Zoltán, Lovas Gyanta, Rab Virág Éva, Milan Bokun, Stevan Kosanović, Iva Hromiš, Baranyi Otto, Nemanja Tomašević. Na osnovu prozivke konstatujem da sednici od ukupno 36 odbornika prisustvuje 24 odbornika, te ćemo početi sa radom. Saglasno članu 68 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine Bečej, obrazlažem da sam sednicu Skupštine opštine Bečej sazvao u roku kraćem od 7 dana s obzirom na hitnost donošenja odluke o dodeli godišnjih nagrada opštine Bečej u 2024. godini. Obaveštavam Skupštinu opštine da su svoje odsustvo sa današnje sednice pismenim putem prijavili odbornici dr. Konc Gyula i Zoran Popov. Obaveštavam Skupštinu opštine da su odbornici sa izborne liste samo lokalno Milan Bokun, Polgari Čoport, Čak-Hej Sinten, dana 10.7.2024. godine dostavili Skupštini obaveštenje da su formirali odborničku grupu sa nazivom samo lokalno. Predsednik odborničke grupe je Milan Bokun, a zamenik Stevan Kosanović. Obaveštavam Skupštinu opštine da su odbornici sa izborne liste Vojdašagi Magyar Szövetség dr. Pastor Balint, Savez vojvođanskih Mađara dr. Balint Pastor, dana 29.7.2024. godine dostavili Skupštine obaveštenje da su formirali odborničku grupu sa nazivom Vojdašagi Magyar Szövetség dr. Pastor Balint, Savez vojvođanskih Mađara dr. Balint Pastor. Predsednik odborničke grupe je dr. Konc Gyula, a zamenik Zoltan Kiš. Takođe obaveštavam Skupštine opštine da su odbornici sa izborne liste Aleksandar Vučić Bečej sutra, dana 30.7.2024. godine dostavili Skupštine obaveštenje da su formirali odborničku grupu sa nazivom Aleksandar Vučić Bečej sutra. Predsednik odborničke grupe je Atila Horvat, a zamenik Željka Vujčić. U skladu sa članom 75 Poslovnika pre prelaska na dnevni red usvaja se zapisnik sa prethodne sednice. Zapisnik ste dobili uz materijal za sednicu. Da li ima primedbi na zapisnik sa konstitutivne sednice Skupštine opštine Bečej? Ne. U ovom slučaju da li Skupština opštine usvaja zapisnik sa konstitutivne sednice Skupštine opštine Bečej? Ko je za?
Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je zapisnik sa konstitutivne sednice Skupštine opštine Bečej usvojen sa 20 glasova za, bez glasova protiv i 4 uzdržanih glasova. Predlog dnevnog reda ste dobili u sazivu, pa prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda u celini. Ko je za dnevni red? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je dnevni red za drugu sednicu Skupštine opštine utvrđen sa 20 glasova za, bez glasova protiv i 4 uzdržanih glasova. Pre prelaska na rad po tačkama dnevnog reda ove sednice potrebno je da saglasno članu 78 stav 3 Poslovnika Skupštine opštine Bečej, a u vezi sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine Bečej, Skupština odluči bez rasprave o proceduralnom pitanju koje se stoji u sledećem. Članom 121 Poslovnika Skupštine opštine Bečej je regulisano da predlog odluke pre razmatranja na sednici Skupštine razmatraju nadležna radna tela i opštinsko veće i da Skupštine dostavljaju mišljenje u predlogu. A ukoliko nadležno radno telo ne dostavi mišljenje u predlogu, Skupština može da odluči da se predlog odluke razmotri i bez mišljenja radnih tela. S obzirom da je imenovanje stalnih radnih tela Skupštine novog saziva tek na današnjem dnevnom redu, molim Skupštinu da se izjasne o tome da se predlozi odluka po narednim tačkama ove sednice razmatraju bez mišljenja nadležnih radnih tela. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 24 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova odlučilo da se predlozi odluka po narednim tačkama ove sednice razmatraju bez mišljenja radnih tela. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, donošenje odluke o prestanku mandata odbornika Skupštine opštine Bečej, izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Dr. Vuk Radojević, odbornik u Skupštini opštine Bečej, je dana 10.7.2024. godine izabran za predsednika opštine Bečej. Dane Mandić je izabran za zamenika predsednika, a Dušan Milovanov i Đora Dečov Emeše su na istoj sednici izabrani za članove opštinskog veća. Prema članu 67 stav 1 tačka 8 Zakona o lokalnim izborima, odborniku prestaje mandat pre isteka vremena na koji je izabran ako preuzme funkciju koja je po Ustavu i zakonu nespojiva sa funkcijom odbornika. Iz navedenog predlažem Skupštini da usvoji predloženu odluku. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 24 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela odluku o prestanku mandata odbornika Skupštine opštine Bečej. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, donošenje odluke o prestanku mandata odbornika Skupštine opštine Bečej. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Odbornik dr. Molnar Viktor, izabran sa izborne liste Vojdašag i Mađar Seveček dr. Pastor Balint, Savez vojvođanskih Mađara dr. Balint Pastor, dana 11.7.2024. godine, pre isteka mandata podneo je pismenu ostavku na funkciju odbornika Skupštine opštine Bečej, na koju je izabran 10.7.2024. godine. Odbornica Lovaš Đionta, izabrana sa izborne liste Vojdašag i Mađar Seveček dr. Pastor Balint, Savez vojvođanskih Mađara dr. Balint Pastor, je dana 12.7.2024. godine pre isteka mandata
podnela pismenu ostavku na funkciju odbornika Skupštine opštine Bečej, na koju je izabrana 10.7.2024. godine. Odbornica Sekrin Joneta, Nakić Sekrin Joneta, izabrana je sa izborne liste Vojvode Šagin Mađar Severček dr. Pastor Balint, Savez vojvođanskih Mađara dr. Balint Pastor, dana 19.7.2024. godine. Pre isteka mandata podnela je pismenu ostavku na funkciju odbornika Skupštine opštine Bečej, na koju je izabrana 10.7.2024. godine. Saglasno članu 115 stav 3 Poslovnika Skupštine opštine Bečej o podnetoj ostavci izabranih, imenovanih i postavljenih lica ne otvara se rasprava, niti se odlučuje, već Skupština konstatuje prestanak funkcije ili zaduženja podnosioca ostavke. Saglasno navedenom možemo konstatovati da je doktoru Molnaru Viktoru, Lovaš Đijanti i Aneti Nakić Sekrin prestao mandat odbornika Skupštine opštine Bečej. Prelazimo na 3. tačku dnevnog reda, donošenje odluke o završnom računu budžeta opštine Bečej za 2023. godinu. Izvestioci dr. Vuk Radojević, predsednik opštine, Zoran Kovač, načelnik opštinske uprave i Sandra Popov, načelnica odeljenja za finansije i LPA. Da li izvestioci žele da dodaju nešto uz materijal? Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se jave za reč? Izvolite, odborniče Bokun. Poštovani predsjedniče, poštovani dame i gospodo odbornici, čisto da bi malo objasnio, vrlo interesantno da niko od izvestioca ne smatra da treba da izađe i da objasni kako se u 2023. godini trošio novac građana opštine Bečej. Da građani razumeju šta to znači da vi na kraju godine povučete crtu i vidite šta ste od onoga što ste planirali, šta ste želeli, šta ste učinili, koliko ste potrošili, koliko vam je ostalo ili koliko ste dužni. Nažalost, nismo čuli ništa od toga, a materijal je prilično obiman, negde oko 250 strana, tako da sigurno da ima dosta materijala, da bi moglo da se svašta nešto kaže ako misle da to naši sugrađani zaslužuju. Očigledno ne mislite da zaslužuju, pa onda to niste zato ni rekli. Šta je ono što smo nekoliko stvari ovde izdvojili kao problematično, jeste da vi konstantno kasnite sa rokovima koje su propisani zakonom, i to ne malo, nego dobro. Znači, vi ste ovo trebali da usvojite 1. juna, a to je bilo, znači, skoro pre 2 meseca. Tako da ste probili rok. Ja bih vas zamolio da malo vodite računa i gledate te kalendare završnih računa budžeta lokalne vlasti, gde tačno piše šta ste trebali da uradite 28. februara, 31. marta, 30. aprila i 1. juna. Vi u suštini kasnite sa svim tim stvarima, ne samo što se tiče ovog završnog računa, vi ste već trebali da usvojite i šestomesečni finansijski izveštaj i sa time kasnite. Znači, po zakonu ste trebali po isteku 6 meseci, 15 dana ste imali rok da to uradite, vi ni to niste uradili. Znači, vi niste transparentni, ne trudite se da budete transparentni, ne želite da vaši sugrađani znaju na koji način trošite novce. Po tom principu funkcionišu i ostala javna preduzeća kao direktni budžetski korisnici i oni to isto rade. Zakonski su obavezni da objavljuju na svom sajtu sve finansijske izveštaje, planove, a oni to ne rade. Neki sajtovi, poput ustanove Đorđe Prednje Badža, stoje još pod imenom OSC Mladost, ništa urađeno nije, ništa promenjeno nije i tako dalje. Treba da vas bude sramota zbog toga, jer vas građani plaćaju da to bude tako. Ne samo da vas bude sramota, treba da odgovarate za to. Znači, zakonske su kazne propisane za to i budete sigurni da ćemo u narednom periodu, to nismo do sada radili, ali u narednom periodu ćemo svakako podizati prekršajne prijave protiv odgovornih lica za ovakva kašnjenja i nepoštovanje zakona. Sada,
Što se tiče ovog samog završnog računa, prvo što moram da kao kritiku uputim jeste što mi smo dobili, znači, verovatno svi odbornici, ne znam koliko je ko gledao, ovaj materijal u elektronskoj formi. Veliki deo ovog materijala je nečitljiv. Znači, ne može da se pročita. Onaj ko je štampao, skenirao ili šta je već radio, očigledno ili ne zna to dobro da uradi, ili je to namerno uradio. Nadam se da je ovo prvo, što nije manje zlo. Jedna od stvari koja mi je onako upala u oko jeste, kaže, naziv korisnika budžetskih sredstava opštinsko pravobranilaštvo, bilans prihoda i rashoda u periodu od 1.1.2023. do 31.12.2023. I kaže, tekući prihodi i primanja od prodaje nefinansijske imovine za tekuću godinu 1.888 dinara. Pa ispadne da je pravobranilac pojao ceo budžet. I sad me samo interesujem, pretpostavljam da je ovo neka tehnička greška, ali hoćete vi ovako poslati ovo u trezor sa ovim podacima? Ako nećete, onda ćete šta uraditi? Mi ćemo ga usvojiti u ovom obliku, a vi ćete ga posle popraviti, ispraviti, pa ćete ga slati tako u trezor. Ili će biti ono što smo već do sada imali već prilike ovde da čujemo, da to što je matematički netačno ne znači da je izveštaj netačan. Takve smo gluposti ovde slušali. Znači, ovo matematički nije tačno. Jer nije tačno da je pravobranilac potrošio ili imao prihode ili bilo šta u visini većoj od 1.000.000 dinara. To je nemoguće. Druga stvar koja je interesantna jeste da u materijalu od 235 strana imate izveštaj revizora na 1,5-2 strane. Neverovatno da za tako ozbiljan dokument, to je najvažniji dokument posle budžeta, vi imate izveštaj eksternog revizora toliko šturo, toliko, mislim, izveštaj je sa rezervom, što je dodatno negativno, ali ajde, time da se ne bavimo. Pa eto, ja sam imao prilike kao zakonski zastupnik grupe građana da da imam isto mišljenje revizora za sredstva koja smo mi dobijali iz budžeta, to je nekih 6-7 dinara bilo po odborničkoj grupi, pa mogu vam reći da je izveštaj revizora bio mnogo, mnogo ozbiljniji nego ovo. A vi za milijarde dinara imate 3-4 strane. Ili ovaj izveštaj nije kompletan, i nije nam dostavljen kompletan, ili je revizor to uradio prilično loše. Dalje, pojavljuje se suficit, što bi trebalo da pohvalimo ovde, u ovom izveštaju za prošlu godinu, što znači da ste uspeli da uštedite nešto novaca, da sačuvate, da niste potrošili sve. Ako izuzmemo to da kada bi ta prenesena sredstva, koja su svake godine gotovo ista i vrlo sumnjiva, koja pokrivaju taj deficit koji vi imate, pa sad ovde stvaraju i suficit, ako to izuzmemo i prihvatimo da je to istina i da je to tako i da je to tačno, onda vas pitam, pa dobro, ako ste zaradili 100 i nešto miliona dinara, zašto ne rešite problem toplane? Ili zašto vam, recimo, u Rinu imate iskakanje sada za jednu osnovnu školu Seva Đukić sa 330.000 dinara da ne plaća račune? Zašto? Znači, da bi građanima bilo jasno otprilike kako to funkcioniše. Otac ili glava porodice, možda da bude i majka, dođe i kaže imamo ove godine, ostalo nam je 2.000 € u mom novčaniku. Ali ne kaže da je otac ili onaj drugi roditelj dužan 3.000 za struju, 2.000 za prodavnicu i ostale dažbine. Znači, vi imate dugove koje niste izmirili i ne izmirujete ih redovno, ali ovamo prikazujete da imate suficit. Ovo su samo neke od stvari koje sam ovde. Samo bi se nadovezao na prošlu sedničnu raspravu između predsednika opštine i mene, žao mi je što ovde nije, a to je u vezi naknade za zauzeće javne površine
i ovde se može vidjeti u ovom izveštaju koliko je opština Bečej prihodovala na osnovu ovoga u prošloj godini, znači u 2023. godini kada je počela naplata javne površine za zauzeće reklamnih tabli, i to je 16.740 dinara. Tačno ćemo vidjeti, podneli smo informaciju od javnog značaja koliko je to ljudi uopšte uplatilo i ne mislim da su ljudi krivi, nego vaša uopšte služba koja nije informisala dovoljno građane što se toga tiče, ali da budu građani svesni koliko sam ja oštetio budžet, to je da je na tom kontu za celu opštinu uplaćeno 16.744 dinara. Pa eto, ja se prihvatam da doniram još 16.774 dinara, da vam pomognem što se tiče tog vašeg budžeta, s obzirom da očigledno imate problem, jer evo nikako da uradite i taj jedan prvi rebalans na koji sva javna preduzeća, ustanove i ostali korisnici željno očekuju kako bi mogli da nastave da rade. Iz svih ovih navedenih razloga, odbornička grupa samo lokalno neće podržati ovaj završni račun. Zahvaljujem se. Hvala, odborniče Bokun. Da li se još neko javi za reč? Izvolite. Uvaženi predsedniče Skupštine, uvaženo predsedništvo, dame i gospodo odbornici, poštovani pripadnici 7. sile, dozvolite mi da vas pozdravim u ime zamenika predsednika opštine, u ime opštine Bečej i da zaista ne bih da se ovde upuštam u analitiku i sintetiku završenog računa budžeta opštine Bečej. Ima onih koji to znaju, kojima je to struka, koji će, verujem, izaći koliko bude potrebno da razjasne. Predsednik opštine nije danas ovde, tako je, i mislim da veliki deo naših građana jeste ponosan zbog toga razloga zašto on danas nije ovde. Naime, u Smederevskoj Palanci danas se potpisuje svečano ugovor sa Ministarstvom rudarstva i energetike, različite opštine koje su konkurisale, koje su dobile sredstva, i predsednik opštine Bečej, dr. Vuk Radojević, jeste na svečanom potpisivanju ugovora kojim će opština Bečej, kojim će lokalna samouprava dobiti sredstva 27 miliona dinara za energetsku sanaciju ove zgrade na koju su mnogi Bečejci ponosni, za koje zaista postoji potreba za restauracijom, a od kojih sredstava ćemo izvršiti termičku izolaciju krova i zamenu svih prozora na ovoj zgradi. Upravo je to razlog zašto on nije tu. Još jednom kažem, svi mi i veliki deo većina naših građana jeste ponosan na taj razlog. Verujem da Odeljenje finansija perfektno radi svoj posao i želim da se zahvalim načelnici Sandri Popov na predanosti koju je iskazala u prethodnom periodu. Koliko sam informisan, svi izveštaji jesu urađeni na vreme, a zašto nije usvojen ovaj budžet? Gle čuda, onaj ko se bavi politikom, ko se politički informiše bar malo u ovoj zemlji, zna da su 2. juna bili izbori, lokalni izbori u Bečeju, i da je u tom periodu bila konstituisana vlast. Dakle, iz realnih razloga nije moglo biti usvojen neki dokument, neki izveštaj. Evo, na prvoj sednici kada se vlast konstituisala, idemo dalje, usvajamo sve ono što je potrebno, a sve ono što je potrebno da se dodatno istumači, da se dodatno objasni, verujem da je tu struka i da to ona zaista krajnje dobro radi. Zahvaljujem se svim odbornicima koji su iskazali potrebu da doniraju određena sredstva za manifestacije, za bilo koji vid nadogradnje društvenog života na teritoriji opštine Bečej, i mi ćemo to sa zadovoljstvom i prihvatiti. Zahvaljujem se. Hvala, zameniče predsednika. Da li se još neko javlja za reč? Prvo Sandra Popov, pa odbornik Bokun. Imajte razumevanja, ovo mi je prvi nastup. Poštovani predsedniče, predsedavajući i poštovani odbornici opštine Bečej, ono što imam da kažem u vezi sa izveštajem o izvršenju odluke o budžetu opštine Bečej za period 1.1.23. godine do 31.12.2023. godine, a da se nadovežem na konstatacije odbornika Bokuna, jeste da smo mi izveštaj predali na vreme. Znači, što se tiče Odeljenja za finansije i lokalnu poresku administraciju, ono je predato na vreme u proceduru. Zamenik predsednika opštine je rekao razlog zbog čega on nije usvojen na vreme. Ono što bi takođe dodala jeste da je
Stanje na budžetskom računu na dan 1.1.23. godine iznosilo 144.079.995 dinara, a na dan 31.12.2023. godine 208.308.195 dinara. Sve obaveze se izmiruju u roku i budžet opštine Bečej je likvidan. Znači, bio je likvidan 2023. godine, likvidan je i 2024. godine. Mislim da tema rebalansa budžeta nije danas tema i tačka na ovoj skupštini, tako da o tome ćemo raspraviti nekom drugom prilikom, a nadam se uskoro da će biti završen i prvi rebalans budžeta opštine Bečej. Toliko. Hvala, načelnice. Odborniče Bokun, izvolite. Prvo ću se nadovezati na načelnicu. Ja nisam nikoga okrivio, ne znam ja ko je kriv od vas tu. To je vaš problem. Kaže, bili su izbori, pa ako bi vaši uposlenici ovde u Skupštini manje radili izborne radnje za političke stranke, a više radili ono za šta su plaćeni, verovatno bi stigli. Rok je bio 1. juni. Izbori su bili 2. juna. Znači, pre toga ste trebali to da uradite. 30. aprila je trebalo da bude sve gotovo i dostavljeno radnim telima ili već onima koji na veću koje to treba da donese. Ono što sam teo samo da odgovorim zameniku predsednika koji očigledno koristi retoriku predsednika opštine. Nemojte zloupotrebljavati ovu govornicu. Nije ova govornica za držanje vaših političkih govora. Kada bude bila tema to zašto je predsednik opštine otišao i nije ovde, onda možete o tome da govorite. Ovde je tema nešto drugo. I vi ste o tome najmanje govorili ovde. Govorili ste i hvalospeve sada kako je lepo, to ja mogu da podržim i to da pohvalim, ali to nije tema. Znači, držite se toga i nadam se da će predsednik Skupštine da se upozori sledeći put kada skrenete sa teme. Hvala. Hvala, odborniče Bokun. Ovu govornicu shvatam kao jednu priliku svakom da se obrati prema odbornicima i prema građanima. Shodno tome, ni vi niste sad po poslovniku imali prilike, a dao sam po replici, a dao sam vam prilike, daću vam i sledeći put, tako da svi koji ne budu zloupotrebljavali, oni će dobiti prilike. Da li se još neko javlja za reč? Izvolite. Ja vas pozivam da se u narednom periodu, osim politikanstvom, bavimo i činjenicama. Da li je hvalospev ili ne, građani opštine Bečej treba da raspolažu informacijom da opština Bečej dobija dodatna sredstva za uređivanje zgrade koja predstavlja srce i simbol Bečeja na našem trgu koji je takođe renoviran 2017. godine. Dakle, držimo se činjenica, a da li neko činjenica smatra za hvalospeve, to ćemo da vidimo. Hvala lepo. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Zatvaram raspravu. Prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 20 glasova za, 4 glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela odluku o završnom računu budžeta opštine Bečej za 2023. godinu. Po? Ajde. Molim tehničkog sekretara onda da izvrši ponovo prozivku. Dr. Vuk Radojević, Nemanja Karapanđić, Žaklina Radić-Krstić, Aki már nem odbornik, azt most már ne olvassad. Tehát a Vukot ne olvasd. A Dusan Milovanovat húz ki, a Dáni Mandiföld húz ki, a többi az oké, hanem nálunk húz ki a
Zemesét, az Anettat, meg a Viktor. Onda ćemo ponovno Nemanja Karapančić, Žaklina Radić-Krstić, Svetlana Vuletić, Aleksandar Rajić, Atila Horvat, dr. Bijana Jovanović, Zoran Grbić, Zoran Popov, Saša Marić, Šandor Nađ, Željka Vučić, Vukica Erdeljan, Hegedüš Endre, Slobodan Mićanović, Nada Milovanov, Peter Filic, Svanela Skakić, Dušan Živanović, Mimir Pelengić, Kišigor, dr. Konzđula, Aleksandar Endre, Kiš Zoltán, Rab Virágéva, Milan Bokun, Stevan Kusanović, Ivo Hromiš, Boranj Otto, Nemanja Tomašević. Na osnovu ponovne prozivke konstatujem da sednici od ukupno 36 odbornika prisustvuje 24 odbornika, te ćemo nastaviti sa radom, ako se slažete. Donošenje odluke o dodeli, četvrta tačka dnevnog reda, donošenje odluke o dodeli godišnjih nagrada opštine Bečej u 2024. godini. Izvestilac Dane Mandić, predsjednik Komisije za dodelu godišnje nagrade i zvanja počasnog građanina. Da li izvestilac želi da doda nešto uz materijal? Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 20 glasova za, 4 glasa protiv i bez uzdržanih glasova donelo odluku o dodeli godišnjih nagrada opštine Bečej u 2024. godini. Prelazimo na 5. tačku dnevnog reda, donošenje rješenja o usvajanju izveštaja o radu sa finansijskim izveštajem Gradskog muzeja Bečej za 2023. godinu. Izvestilac Ako Štojzan, direktor Gradskog muzeja Bečej. Da li izvestilac želi da doda nešto uz materijal? Otvaram raspravu. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne u predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 20 glasova za, 4 glasom protiv i bez uzdržanih glasova donelo rešenje o usvajanju izveštaja o radu sa finansijskim izveštajem Gradskog muzeja Bečej za 2023. godinu. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o usvajanju izveštaja o radu sa finansijskim izveštajem Narodne biblioteke Bečej za 2023. godinu. Izvestioci Dijanta Lovaš, direktorka Narodne biblioteke Bečej, i Sandra Popov, načelnica odeljenja za finansije i LPA. Da li izvestioci žele da dodaju nešto uz materijal? Otvaram raspravu. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molimo odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava?
Konstatujem da je Skupština sa 20 glasova za, 4 glasa protiv i bez uzdržanih glasova donela rešenje o usvajanju izveštaja o radu sa finansijskim izveštajem Narodne biblioteke Bečej za 2023. godinu. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o davanju saglasnosti na program rada Istorijskog arhiva u Senti sa finansijskim planom za 2024. godinu. Izvestilac Fodor Ištvan, direktor Istorijskog arhiva u Senti, i Sandra Popov, načelnica Odeljenja za finansije i LPA. Da li izvestioci žele da dodaju nešto uz materijal? Da li otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda koje se jave za reč? Izvolite, odborniče Bokun. Ja bi ipak da čujem objašnjenje otkud pred više od pola godine prošlo, a mi usvajamo plan za istorijski arhiv. I tu postoje neki rokovi, koliko ja znam. Možda ne znam, prihvatam ja. Ali vi morate da mi objasnite to. I morate objasniti građanima kako to sada krajem jula meseca vi usvajate plan kako ćete funkcionisati u toku godine i uopšte kako je taj budžet naš slavni i neslavni napravljen kada vi niste imali plan od istorijskog arhiva. Znači, kako ja to razumem, a možda ne razumem dobro, vi ćete mi sad ispraviti u celoj toj priči, da bi se sastavio taj budžet i on bio taj kako bi trebalo da izgleda, sve javni korisnici budžeta, indirektni i direktni, trebaju da dostave u određenom roku svoje planove za sledeću godinu. Koliko će potrošiti struje, koliko im treba za plate, koliko im treba za sanitarije neke i tako dalje, struja, voda, grejanje. Onda oni to gledaju prvih 6 meseci koliko su potrošili, gledaju prethodnu godinu, sve to nekako naprave taj plan, koji ne mora baš da bude tačan, zato imamo te rebalanse i popravljamo to posle, ali mora da bude negde približno toga. Kada se ti planovi svi skupe ovde u opštinu, onda u finansijama izrade na osnovu tih planova budžet. Kako ste vi došli do jula meseca, kraja jula meseca i vi sada pravite plan istorijskog arhiva? Mislim, da li vi stvarno evo, mislim, postoje 15. novembra je trebalo to da se dostavi krajnji rok. Prošle godine. Kako to? To je neko gleda, progleda, pročita, ima li tu veća, ima li tu finansije, ima li tu bilo koga predsednik opštine, zamenik predsednik opštine? Niko ništa. Samo su izbori važni. Time ste se bavili cijele prošle godine. I decembarskim i ovim u junu. I sve manje bitno. Pa nije manje bitno, vrlo su važne ove stvari, jer ovako trošite novce građana opštine Bečej. Netransparentno i ne pod zakon. Jer ovo nije pod zakon. Ali evo, čekam da me demantujete. Hvala, odborniče Bokun. Da li se još neko javi za reč? Ne. Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 20 glasova za, 4 glasom protiv i bez uzdržanih glasova donela rešenje o davanju saglasnosti na program rada Istorijskog arhiva u Senti sa finansijskim planom za 2024. godinu. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za budžet i finansije. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Dana 19.7.2024. godine poslao sam dopis svim političkim strankama i grupi građana koji imaju svoje predstavnike u Skupštini opštine sa molbom da dostave svoje predloge za članove stalnih radnih tela Skupštine opštine Bečej. Do dana 25.7.2024. godine svi su to i učinili i u skladu sa njihovim predlozima i poslovnikom Skupštine opštine Bečej sastavljeni su predlozi rešenja o imenovanjima stalnih radnih tela
koje se nalaze danas pred vama u tačkama dnevnog reda od tačke 8 do tačke 16. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština jednoglasno sa 24 glasova za donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za budžet i finansije. 9. tačka dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za urbanizam, građevinarstvo, komunalne poslove i zaštitu životne sredine. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 24 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za urbanizam, građevinarstvo, komunalne poslove i zaštitu životne sredine. Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta društvene delatnosti. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Otvaram raspravu. Ko se javi za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 24 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za društvene delatnosti. Prelazimo na 11. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za privredu i poljoprivredu. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Otvaram raspravu. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština jednoglasno sa 24 glasova za donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za privredu i poljoprivredu. Prelazimo na 12. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za statutarna pitanja. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Otvaram raspravu. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština jednoglasno sa 24 glasova za donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Komisije za statutarna pitanja. Prelazimo na 13. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za kadrovska, administrativna pitanja i radne odnose. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se javi za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 24 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Komisije za kadrovska, administrativna pitanja i radne odnose. Prelazimo na 14. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za predstavke i žalbe. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o
predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 24 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Komisije za predstavke i žalbe. Prelazimo na 15. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Mandatno-imunitetske komisije. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština jednoglasno sa 24 glasova za donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Mandatno-imunitetske komisije. Prelazimo na 16. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za rodnu ravnopravnost. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se jave za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Ko se uzdržava? Konstatujem da je Skupština sa 24 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Komisije za rodnu ravnopravnost. Odbornik Zoran Grbić me neposredno pre početka sednice obavestio da na kraju sednice želi usmeno da podnese ostavku na mesto odbornika Skupštine opštine Bečej, te mu sad dajem reč. Izvolite, odborniče Grbić. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, ovom prilikom želim da vas obavestim da dajemo ostavku na funkciju odbornika u Skupštini opštini Bečej. Hvala. Hvala, gospodine Grbić. Kako smo čuli, odbornik Zoran Grbić izabran sa izborne liste Aleksandar Vučić Bečej sutra na današnjoj sednici pre isteka mandata usmeno je podneo ostavku na funkciju odbornika Skupštine opštine Bečej na koju je izabran 10.7.2024. godine. Saglasno članu 115 stav 3 Poslovnika Skupštine opštine Bečej u podnetoj ostavci izabranih, imenovanih i postavljenih lica ne otvara se rasprava, niti se odlučuje, već Skupština konstatuje prestanak funkcije ili zaduženja podnosioca ostavke. Saglasno navedenom možemo konstatovati da je Zoranu Grbiću prestao mandat odbornika opštine Bečej. Stigli smo do odborničkih pitanja. Da li ima odborničkih pitanja? Izvolite, kojim redosledom? Odbornice Hromiš. I meni je prvi put. Dobar dan svima. Moja pitanja su upućena opštinskom veću. Prvo pitanje je da li je opštinsko veće imenovalo tročlanu komisiju za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć za prenatalne testove? Drugo pitanje. Ukoliko jeste, da li istu čine specijalisti ginekologije i akušerstva, a ako nije, zašto nije, obzirom da je nakon stupanja na snagu odluke o uslovima za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć za prenatalne testove bilo 2 sednice kako stoji na sajtu opštine? Na zapisnicima sa te 2 sednice ni na jednoj tački dnevnog reda se nigde ne spominje komisija. Treće pitanje. Koji su rokovi za isplatu? Jer ako nema komisije, nema ni isplate. I četvrto, koliko je podnetih zahteva do sada od strane trudnica? Hvala. Kako želite da dobijete odgovor? Pismenim putem? Izvolite, odborniče Bokun. Zahvaljujem se, predsjedniče. Nekoliko pitanja. Prvo pitanje, šta se dešava sa... Kome?
Pa pitanje postavljam predsjedniku i opštinskog veću, pa sad ko je nadležan neka, pošto ne znamo koje su nadležnosti članova opštinskog veća, pa ne znamo ni ko može da odgovori na ta pitanja. Šta se dešava sa Malom marinom? Da li se taj spor oko tog sudara broda i Male marine rešio? Da li mi plaćamo i dalje kredit koji smo podigli i da li smo dobili sredstva iz evropskih fondova? Drugo pitanje ili druga pitanja su vezana za dvorac Fantast, takođe ih upućujem predsjedniku opštine i članovima opštinskog veća. Svedoci smo da se tamo dešavaju sada u zadnjih nekoliko nedelja razne stvari, a već sada godina propada. A znamo da je opština Bečej dobila na staranje, to jest da vodi brigu o tom zdanju i vidimo kako to radi. Ono što bi ja volao da znam jeste, prvo, kod koga su ključevi od tog zdanja, da li su nekom davani ti ključevi i da li su ti koji su dobili ključeve, uredno ključeve, vratili. Nadam se da o tome postoje neki zapisnici ili neki papir koji to može da prati. Takođe, interesuje me da li imate zapisnik prilikom primopredaje u kome je navedeno šta je sve zatečeno i ostavljeno posle odlaska MK grupe iz Fantasta, to je šta se tamo sve zateklo od stvari pokretne i nepokretne imovine. Drugo, to je sad treće pitanje, kome je ko i za koliko izdao ergelum na Fantastu, jer se tamo nalaze neki konji koji su u lošem stanju, pa nas interesuje ko je to izdao, kome je izdao i za koliko novaca, to je ko prihoduje ta sredstva. Takođe nas interesuje koliki su prihodi od izdavanja u zakup kuće Bogdana Duđerskog, to je kafića Baron i ispred zakupa javne površine za terasu ovog lokala. Zahvaljujem se. Hvala. Pretpostavljam da i vi hoćete pismenim putem da dobijete odgovor. Hvala. Da li ima još odborničkih pitanja? U slučaju da nema, Skupština opštine je završila rad po svim tačkama dnevnog reda. Zaključujem drugu sednicu opštine Bečej. Zahvaljujem se na radu i iskoristit ću priliku, mada ste svi dobili, pretpostavljam, pozivnice i obaveštenje za sutra. Srdačno vas očekujemo sutra u 12 časova na svečanoj sednici povodom grada opštine Bečej. Poziv se naravno odnosi i na predstavnike medija. Hvala.